Marko. Pozdravo. Izvinite, ali moram još jednom da vas najlepše zamolim. Da li bi drugarica Natalija mogla da igra u filmu? Ne. Pa, druže Marko, film se snima po vašim memoarima, a drugarica Natalija je naša najveća glumica. Baš zato. Ovaj film je posvećen revoluciji, a ne meni, Natalija. Hoćete li bar jedan dan doći na snimanje? Učinite nam bar toliko. To, da, to može. Drugarice i drugovi, pripala mi je velika čast da otvorim ovaj prekrasni dom kulture i da otkrijem spomenik narodnog heroja Petra Popare Crnog. Crni je simbol naše antifašističke borbe. Njegovo ime i delo ostaće večno među nama, njegovim prijateljima, saborcima, njegovim drugovima, ali i u generacijama onih koji će se od malih nogu u ovom prekrasnom domu kulture napajati idejama za koje naš brat, naš drug, naš prijatelj, naš crni dao svoj život, dao svoju mladost. Kažem nekoliko stihova iz moje najnovije zbirke pesama posvećene narodnoj slobodilačkoj borbi. Zašto vetar uvek duva kad se sećamo milih i dragih? Zašto vetar udara u prozore i kapije naše braće? Da li to vetar samo duva? Ili nebo s nama plače. Petre Popara Crni, prijatelju naš, slava ti. Slava! Mučili u gestapu. Majku im jebem fašističku. Majku im jebem fašističku. Slušaj, Marko, ti kažem što ne pustite da izađem napolje. Za tri dana gotov rat, čuješ? Nije trenutak. Šta nije? Pa koji trenutak čekate? Šta? Tito ti poručuje da sačekaš. Tito mi poručuje. Kaže, pozdravi mi Crnovi i kaži mu da ne mrda nikoli iz podruma. Valjaće mi, kaže, za odlučujuću bitku.